Naučni metod je jedini put do istine. Tačka. To je jedini put koji može da dovede do istine. Bolji put ne postoji. I ako postoji, mi ga do sada nismo pronašli. Ali čak i ako pronađemo bolji put do istine od naučnog metoda, to sigurno neće biti slepo verovanje. Ili vera. Vera nije put do istine. Vera je put do obmane i samo obmane. Kad neko kaže ja verujem, on je eksplicitno rekao da je budal. Da nije razmislio, da ne ume da misli, već da mu je neko nešto rekao i on je to veruje. Čisto da ne bude zabune, i ja verujem u neke stvari. Verujem da ljudi mogu da nauče kako da misle. Nemam dokaze. Budala sam, znam. Bitno je znati da si budala. Jer onda postoji šansa da to promeniš. Ali ako živiš u ubeđenju da ti veruješ da je to nešto plemenito, korisno, pametno, onda ne samo da si budala, nego ne postoji šansa da to promeniš, ne postoji šansa da prestaneš da budeš budala po toj temi. Ne samo da zaboravimo da postoje ljudi koji u jednoj sferi mogu da budu apsolutni genijalci, a da opet na drugoj strani prave budalu od sebe. Kao što je Newton, jedan od najpametnijih ljudi na planeti, verovao u alhemiju. Šta da se radi? Biti pametan u jednoj sferi ne znači biti pametan u svim sferama. I sasvim je moguće da ljudi koji su veoma pametni u nekoj oblasti, pade mobilni, budu jednostavno budale u drugoj. To je poseban fenomen, compartmentalization, nebitno, u psihologiji poznat, ali skrenuo sam od teme, a i padanje mobilnog me je malo sad zbunilo. Verovanje nikako nije put do istine, već kao što sam rekao, put do obmane, samo obmane, put do problema i put koji otvara razne druge puteve, isto tako slepog verovanja. Osoba koja veruje u jednu glupost i koja na taj način pokazuje da nije sklona, da nije sposobna, da razmišlja, je samim tim sklona da poveruje u razne druge gluposti. Vrlo verovatno. Ne svi, ali velika većina ljudi, da. I to je problem. Zbog toga moramo da uništimo verovanje u gluposti bez adekvatnih dokaza. Ali pre toga moramo da naučimo svi šta znači reč dokaz. Biblija, to sranje od knjige, nije dokaz. Gluposti koje u njoj pišu nisu dokaz. Dokazi su ono što može da se potvrdi, proveri, ponovi. Dakle, ponovo se vraćamo na naučni metod. Mi za neke stvari koje nalazimo u knjigama, kao neke istorijske zapise, za njih možemo da pričamo o tome koliko su verovatne vamo, namo, bla, bla. Ali Biblija to nije. Biblija je skup budalaština koje su pisali ljudi koji nisu znali da se zemlja okreće oko sunca. Prema tome, to što u njoj piše nije nikakav dokaz, bilo istorijski, bilo kakav drugi. Da ne širim dalje. Moramo prvo da naučimo šta znači reč dokaz, a zatim da naučimo to i da koristimo i da prestanemo da se foliramo da je vera nekakva vrlina. Vera je blam, vera je sramota. I vera je uzrok svog zla na ovoj planeti.